Nastavljamo dalje, dragi naši gledalci, 10 sati i 33 minuta, dan posvećen nama, pre 25 godina osnovana je televizija Vranje, smenjuju se gosti u našem studiju, imamo i uključenja, sada mi je veliko zadovoljstvo da ugostim Oliveru Đorđević, ona je dugogodišnji novinar radio televizije Vranje, u jednom periodu je bila i direktorka ove medijske kuće i meni je zadovoljstvo što mogu da je ugostim. Dobar dan, dobrodošla Olivera. Dobar dan, bolje vas našla, čestitam ovaj divan jubilej, dakle od 95. godine kad je počela televizija, 25 godina televizije Vranje, a naravno na 7. septembra je bila i godišnjica radija, tako da je ovo sveukupno jedan divan jubilej i divan povod za gostovanje i hvala vam na poziva. Naravno, evo Olivera, hvala na lepim čestitkama. Ovde smo da se malo prisetimo perioda od pre 25 godina. Jel možete da nam kažete kako ste vi dočekali tu taj veliki događaj i otvaranje televizije u gradu? Kako da ne, ja, čini mi se kao da je to juče bilo. Tako su živa sećanja na taj događaj. Ovde gde sada sedimo, gde je televizijski studio, bile su dve kancelarije u kojima su sedeli dok je samo radio bio. Svi novinari i spikeri, i tu je bio jedan deo za muzičku redakciju i stepenica, onda se silazilo dole u hol pa smo išli u radio. Međutim, kako je postojala neka, da kažem, u gradu potreba da se televizija osnuje, onda je tadašnji direktor, moram da ga pomenem, Siniša Mitić, koji nije više sa nama, ali nažalost, ali eto, neka, to je ipak velika zasluga njegova i treba da ga pomenemo, u saradnji sa televizijom Negotin radio na tome da se osnuje televizija i ja se sećam tog dana danas, znači znate, mnogo na slavi zaslug, preko celog dana se montiraju kablovi, sve, mi samo ulazimo u kancelariju, pitamo direktora hoće li biti večeras, on ćuti, ide, šeta, on nije bio siguran da li će moći sve da se to osposobi, međutim sećam se, onda smo našli neko, donao je neko, da li iz pozorišta ili ne znam odakle, već crvenu tkaninu, ja sam otrčala kući da donesem peglu, pošto sam najbliže, da to popeglamo, da stavimo da bude, a inače to krenulo iz radijskog studija, jer nije ovde moglo, nego tamo iz starog radijskog studija, i onda su došli gosti, u 8 sati je krenulo, i prvi su bili, najavili su Valentina Zlatana i Nenad Stojanović, oni su bili spikeri, potom je Vesna Miletić vodila emisiju, pa ja ili Zorica pre mene, sve jedno, kojim redosledom, dakle nas tri, ja i Srba Nikolić, nas četvoro smo vodili te večeri, zvala se emisija U središtu pažnje. Kako ste se osjećali konkretno vi kada ste prvi put stali ispred kamera? Pa bilo je neka mala, da kažem, možda trema, ali pravo da vam kažem, ja se čudila kako nisam imala i tada prvi put staneš. Mislim da smo tog dana vežbali, to su nam rekli ljudi iz televizije Negotin, samo kako da fiksirate pogled za kameru, znači kako da gledaš u kameru i da pričaš, a da pogled ne ide levo i desno. To smo tog dana uz sve druge obaveze nekako vežbali, međutim najaviš sagovornika i onda se okreneš prema njemu i pričaš, tako da to je naravno bio zaista veliki događaj, mislim da je celo Vranje, jer smo mi najavljivali to i znalo se, da je celo Vranje gledalo tada taj program i zaista je to bilo uzbuđenje veliko, ja sam nešto i bila bolesna i posle toga sam pala, ali morala sam da izdržim i posle toga sam pala u postelju, 39 temperaturu sam imala, ali sve se to izguralo, tako da stvarno, posle toga je krenula realizacija izgradnje studija, dakle još godinu dana smo onda posle preselili smo se u druge kancelarije, ovde su majstori radili, gradio se studio, gazili smo pesak, ono što se kaže, jer su majstori gradili ovaj studio. Kad je studio otvoren posle godinu dana, to je opet zaista bila jedna velika fešta, događaj, da tako kažem. Eto tako, radilo se puno, kao i uvek u televiziji, jer u medijima uvek se radi, svakodnevno i to je, ali eto, čovek to voli i onda kada voli, a zaista se svakodnevno, celodnevno da kažem, pa i svakodnevno, nema tu, znate i sami, ni subote i nedelje, ceo dan radim,
pa odem kući, samo malo da se umijem, osvežim, pa se vratim recimo u 8:30 da vodim emisiju uveče. Tako da, ali eto to. Ovo je zaista posao koji se voli. Jest. Koliki je entuzijazam kod vas bio u to vreme? Sa kolikim žarom ste se posvetili televizijskom radu? Mnogo, sa velikim, zaista. Inače, ja sve što radim, stvarno radim sa baš velikom ljubavlju i puno sebe unosim. Znači, ja ne mogu to nešto malo, nego ili dam celu sebe ili neću uopšte da radim. Tako da, mnogo, i to je bilo vrlo naporno. Onda sam počela u jednom trenutku da osjećam neke zdravstvene tegobe, da mi se srce ubrzano radi, znači imate i porodicu, dva deteta, školarca, mnogo, i onda u nekom trenutku sam rešila da ipak da idem u školu, jer sam se školovala za to i mislim da je malo mirnije. Međutim, pa to mislim ipak nekako da je, što kažu, negde ovaj odozgo određuje. Školovala sam se za školu, u novinarstvu 10 godina bila, ali evo ceo život nekako, da kažem, kombinujem. Zamislite, televizija ovde, gimnazija tamo, deca, moji đaci, mnogi su upisali novinarstvo, verovatno sam ja prenela tu neku ljubav prema tome. Upravo ovaj posao mi je pomogao i da možda na neki drugi način nekada neke metodske jedinice obrađujem, da to bude zanimljivo, da bude sa nekih drugačijih aspekata to osvetljeno, tako da opet kao neko ko je studirao književnost u ovom poslu, imala sam mogućnosti da se kreativno izrazim kroz razne emisije iz kulture i tako dalje. Ja zaista sa radošću mogu da kažem da sam puno tih nagrada Radio Beograda osvojila za priloge iz kulture, i to se tada i novčano, da kažem, finansijski plaćalo. Radio Beograd je uplaćivao novi udruženih radiostanica Srbije. Tako, sve u svemu, jedan vrlo naporan i težak posao, ali vrlo lep, zanimljiv, dinamičan. Imate toliko događaja koje možete da ispratite, mnogo ljudi da upoznate koje ne biste u nekom drugom poslu upoznali, tako da sve je to neka lepota ovog poziva. Kako je građanstvo reagovalo kada se televizija otvorila? Kakve su reakcije bile? Pa kako da vam kažem, znate, kad smo bili novinari Radio Vranja, onda su nas prepoznavali po glasu, i kad uđem negde u prodavnicu i tražim hlebe, i onda samo vidim nekoliko ljudi sa okrećaj, aha, odakle vas ja znam, ja ništa. Znači, po tom nekom tonu su prepoznavali nas. A onda kada je počela televizija, onda smo bili, pa da kažem, zvezde ili grade, jedina televizija, i zaista, malo pre Srba rekao, bili smo gledani od RTS-a. Pa jeste, zaista, jer ljudi vole da vide ljude iz svog okruženja, dakle, sve što se dešava, sve što, ko dolazi u grad, šta ima novo, ankete u gradu, znači ti neki događaj koji se tiču lokalnog miljeja, ljudi to vole da vide, i zaista smo bili gledani. A jel se sećate prve emisije pred kamerom, prvog sagovornika? Da, da. Ja sam tada vodila razgovor sa Časlavom Ristićem, on je bio predsednik opštine u Vranju u tom trenutku. Vesna Miletić je vodila razgovor sa Mićom Stojanovićem, on je bio direktor Novogradnje i tada je bio, čini mi se, sad ne mogu baš tačno, predsednik SPS-a, a i Zoran Knežević je bio gost, sa njim je vodila razgovor Zorica Stojanović, jeste, a Srba je, ne, Vesna, izvinjam se, Vesna je vodila sa Nebojšom Spasićem, on je bio tada naš predsednik upravnog odbora, mislim da je uopšte imao neku funkciju, da li je bio sekretar, evo sad ne mogu baš neki ti detalja, ali to su naši sagovornici. Ko je imao više tremu, sagovornici ili vi voditelji, ko je bio uzbuđeniji? Pa ko će ga znati u tome, verovatno i jedni i drugi, ali nekako trudili smo se da prevaziđemo to, pa da nekako i njih na neki način umirimo. Mislim da ne bih mogla da kažem, zaista, ali činim, mislim, ne pamtim po tome, što znači da nije bilo nekog drastičnog, tu, da kažemo, kršenja tog nekog javnog obraćanja, jeli, nije se to toliko primećivalo. Koliko je ljudi tada bilo angažovano? Vremenom je počinjao da se širi kolektiv, a na početku? Pa da, malo nas je bilo, onoliko koliko nas je bilo u televiziji, odnosno, izvinjam se, u radiju, tako je, dakle, to je ta novinarska ekipa, možda ovih, pa da,
mlađi Vanja, Slavica, ona, evo da je pomenem i nju, ona je nedavno otišla, Mikloš, mislim da su to bili saradnici, Nebojša Dimčić, da su još uvek bili saradnici ili da li su tek bili primljeni, znači, ali ova, nas pet je bilo, i Vlada Ranđelović, naravno, to je bila ta prva novinarska ekipa koja je radila, morali smo, naravno, onda, mislim da je Peđa, sada kamerman, bio tu kao, ili je malo kasnije došao, Srđan je bio glavni u realizaciji, kamerman Bane, Siniša je možda malo kasnije došao, Siniša Popović i Siniša Zlatanović, recimo posle mesec dana, i njih trojica su u stvari nosili od tih, boga mi, nekoliko godina glavni posao što se tiče snimanja, a Peđa je bio u realizaciji i Srđan, kasnije je došao Filip, onda Nebojša Marinković Šone, ono čega, bio je tu jedan Igor, ali kratko čini mi se, to su ovi ljudi koji su ipak duže vremena, koje sam pomenula, koji su na neki, ako sam sad nekog ispustila, neka mi ne zamisla. Pozdrav za sve. Da, pozdrav za sve, naravno. A recite mi, da li je informativni program bio okosnica programa u početku ili je bilo i nekih apsolutno, pa televizija je informirana apsolutno zbog informativnog programa, vesti, dnevnik, i ta jedna emisija, pola sata, sat, dakle, da gostuju ljudi koji to u studiju je bilo, ali onda smo krenuli i sa realizacijom ostalog programa, dakle, reportaže sa terena, onda emisije iz kulture, ali smo se i nadopunjavali, kao i sada, sa emisijama iz drugih produkcija, dakle, saradnja, razmena je bila, tako da smo popunjavali taj program, nije bio celodnevni, mislim, sećam se, čini mi se da smo počinjali u 2 sata program, pa do uveče, tako da posle se to naravno proširivalo, ali eto, kažem, to je taj pionirski poduhvat zaista bio i zaista se rado sećam toga koliko god to bilo naporno. Daleko. Pa da, i daleko i kao da je juče bilo, verujte. Olivera, želim da vam se zahvalim na gostovanju i na razgovoru. Evo, koleginica iz režije, hvala još jednom na gostovanju. Hvala i vama.